Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, radio i televizija Pančevo, na istom smo mestu, pravo vreme, druga sezona našeg serijala. I videli ste već iz najave, današnji moj i vaš gost je Dobrivoje Tanasijević, Den Tana. Den, dobrodošao kod mene u program. Hvala. Čast mi je da sam došao u Pančevo. Bio sam ovde i ranije, ali nisam bio puno godina. I veoma smo blizu. Da, izgradilo se, a opet ostao je onaj duh negde secesije, lepa varoš, mislim ono, a stigli smo za 15 minuta. Pa ja imam nekoliko prijatelja iz mog komšiluka. Ja sam otišao na zapad, oni su ostali u Beogradu. Međutim, kad sam došao da ih posetim i da vidim gde su, oni su oselili u Pančevo, to znači... Tako je, tako je. Da ima neki... Bili su, to znači iz Beograda su otišli u Pančevo. A reci mi, evo, razmišljao sam noćas kako da... Malo pre smo se dogovorili da budemo na ti, ne zameri. Naravno, apsolutno. Razmišljao sam kako da krenem u emisiju jer sam pogledao nekih 20 i više tvojih intervjua i vidio sam da te niko nije to pitao. A uvek negde trudimo se mi novinari da budemo nešto originalni, ali bez te neke pretenciozne želje. Da li bi ti uradio sve to što si uradio u životu da nisi promenio ime? Da si ostao Dobrivoje Tanasijević? Pa ja mislim da nisam se saglasio sa ljudima u 20th Century Foxu, kad su mi ponudili ovu prvu ulogu u životu u filmu Neprijatelj ispod mora, a insistirali su da moram da promenim svoje ime. Naravno, prvo ne bi dobio tu ulogu i ko zna gde bi ja stigao i šta bi uradio. Međutim, ja nisam se složio da mi promene ime. Zvao sam tatu i mamu u Beogradu i rekao kad je situacija, dajte da pomislim. I tata mi je rekao, slušaj sine, neka te zovu kako god hoće, ako te plate dobro, samo nemoj da te razbiju. Ništa se ne zikira, kaže. Rodio se u Kraljice Natale i ulice, sad se zove Narodni front. Pa možeš uvijek, ko zna, možda se... Ako se već to menja... Ako su to promijeli, pa šta me briga, važno je, ako ti pomaže, neka menjaju. Međutim, ja kad sam otišao nazad u studio i sastao se sa... Bila je jedna dama i dva mladića da govore kako ime da mi nađu. Ja sam rekao, znači, da mi je tata rekao, pa slušajte, kako imate problem sa Tanasijević, a nemate problem sa Čajkovski. To stvari, to mi je tata i rekao. Misleći na poznatog Čajkovskog, jeste. Ne fudbalera, nego... Kompozitora. Kompozitora. Oni su rekli meni, slušaj, kad budneš poznat, kao Čajkovski, promenit ćemo ti ime u Dobrivoje Tanasijević. Umeđu vremenu, prvo treba da odradiš, da stigneš tamo. I onda je bio jedan problem, kako. Oni su rekli Deni, zamolim se da ostane D i T. I levo, desno i na kraju... Da bar nešto podsjeća. Jeste. Oni su rekli, ajde, pošto su me već neki zvali Dobrivoje Deni, rekli su Deni. Složio sam se, međutim, imali smo problem sa prezimenom. Ovi su, dva mladića su zaregistrirali, su T.A.N.A. Tanner, Dan Tanner. I ja kažem, ova gospođa kaže, ne, ne, to je engleski, on nije Englez. Tražili su nešto, a ona je svojom olovkom išla i odbacivala od Č pa nazad i kaže, Tana, Den Tana. I tako sam postao Den Tana. Zadržao sam četiri prva slova i prvo slovo odobrio. To je bio casting, kako se to sad kaže, i audicija. Ti nisi imao agenta u to vreme. Oni su ti izvukli iz škole, je li tako? Jes, ja sam bio... I to je film Neprijatelj ispod mora, tako, sa Robertom Mitchellom. Robert Mitchell mi je igrao komandanta ove... Destroyer, kako mi kažete, broda koji... Koji treba da uništi podmornicu. Jeste, da uništi podmornicu, a ja sam bio u podmornici, kormirala podmornice sa Kurt Jurgensom. I onda ti je tvoj profesor u školi rekao da ipak uzmeš tu ulogu kormilara jer ima više dijaloga. Ja, to sam se preradio. Ali nisam.
nudili su mi da biram, da budem kormilar ili da budem podoficir. Međutim, kormilar je imao duplo više dijaloga i moj Jeff Corey, koji je bio moj profesor u drami školskoj, kaže, uzi, imaš ovdje duplo više dijaloga. Međutim, desilo se da smo i ja i on pogrešili, pošto u filmu ja kao kormilar gledam u aparate, znate kako vozite auto, ono komandu. A kadar je od pozadi? Od pozadi, tako da mi vidiš leđa celo vreme, izuze ima jedna scena da ima problem sa kapetanom, pošto sam pogrešio nešto malo i on preti da će da me ubije. Koja je to godina, Den? To je bila 57. godina. 57. Da. Dobro. Ajmo neku godinu ranije. Ti odlaziš iz tadašnje Jugoslavije sa 17 godina. 17, ja. To se dešava, odlazite za Belgiju, kažem, odlazite zato što cijel tim. Odlazi juniorski tim, mi smo od 18 godina. Reprezentacija Beograda, čini mi se. Beograd, ja, tako? Ja, i ti odlučuješ da ostaneš tamo, zapravo dvojica tvojih drugara koji su, ajde da kažemo, već imali neku familiju po svetu, oni znaju gde će, ti donosiš odluku sa 17 godina, to nije baš jednostavno. A zapravo je inicirano time što je komesar rekao da igrao si tango, to smo već gledali u nekim tvojim intervjuima. Ja, da ne ponavljam. Da. Ja. Da je to buržoaska igra i ti izrevoltiran tim gestom. Bio sam iznenađen. Prvo nisam znao šta znači buržoa. Igra ono, ja sam pleso, šta vredi, ili plešeš ili igraš fudbal, kakve razlike ima. Međutim, on je insistirao da odgovarat ćeš ti za to u Beogradu. Ovi dvojice su već bili tražili, možda bi oni ostali tamo, ja mislim da bi ostali i bez mene. Međutim, posle te diskusije, posle turnira, na toj večeri da smo proslavljivali, bili vicečampioni tog turnira, umešali su se svi. Znaš ono, kad puno babica, kilo deca, i što smo više pričali, imali smo veći problem. A Čeka Mitke, koji je vodio ekipu i direktor koji je bio s nama, oni su otišli sa ambasadorom na večeru, tako da smo i ostali sa komesarom. Da je bio neko drugi ostao tu, možda ne bi ni došlo do toga. Međutim, ovi kaže, ajde da se prošetao, mi se prošetao, ajde, ja s njima. U stvari, on je prvo napustio komesar, njemu je bio dosta od nas. I onda, ajde da se prošetamo se, ovi nalete na neka policijska kola, oni sa policajcima na srpskom, mi nismo znali ništa srpski i ruski. Levo, desno, i ovi nisu razumeli stavljanje, otvore vrata da oni uđu u policijska kola i meni kaže, pa ajde s nama. I ja uđem u kola s njima i tako sam ostao. Nisam ja bio nikakvi politički, niti... Napravio sam pravi korak, težak korak. Šta kažu roditelji za naše gledalce koji možda ne znaju ili nisu pogledali neki od tvojih intervjua? Šta kažu roditelji? Ti odlaziš sa 17 godina, slažem se, posleratno vreme, ali ta odluka nije jednostavna, posebno uzimajući u obzir da ti je otac zatvaran bio posle rata. I za vreme rata. Da je deda umro za vreme rata, je li tako? Jeste. Tvoji su držali kafanu Složna braća, gde je današnji Hotel Park. Tako, i da niste baš jednostavno, iako s jedne strane, nekako ste prilično normalno živeli za vreme rata, da kažemo tako, iako otac... Ne, mi smo živeli u redu. Da. I pre rata, i za vreme rata, posle rata najteže. Kako reaguju roditelji na tvoju odluku da odeš iz... Pa prvo bili su šokirani, bili su iznenađeni. Nije bilo priprema, nije... Apsolutno nije bila ni jedna ideja. Niti si ti znao da će se to desiti. Ne. Mi kao klinci, znate, mi kao klinci gledali smo one ruske filmove do svoje 14. 15. godine, gdje su imao ratovi, ubistva, heroji, generali, admirali, ovo ono. I onda, kad su nas Rusi oterali, izbacili, šta zna šta su uradili, ostali smo bez ti ruskih filmova. Došli su američki filmovi i mi klinci smo gledali američke filmove mjesto tenkove i ubistva i krv i ovo, sad imamo ljudi lepo obučeni, ljube se, potpuno druga atmosfera. I onda smo mi počeli da shvatili da ima i nešto drugo izuzev rata.
I onda smo počeli da pričamo. Mislili smo na parku, u moje društvo ispod hotela Moskva, onaj parkić, park Terazijski. I ovaj kaže, ja ću da budem ovo, ja ću da budem ovo. A u toj šali ja njima kažem, ja ću da budem glumac u Hollywoodu. Ja nisam znao kako da budeš glumac u Srbiji, u Jugoslaviji, kako u Hollywoodu. A znaš, pričaš, zez. I mogu da kažem da sam u svojoj 22. godini postao glumac u Hollywoodu. Znači, što mi pesnik rekao, sve mi diraj, s nove mi ne diraj. Rekao kad sam bio 14, 15, za 7 godina, ne u Srbiji, nego u Hollywoodu. Slušaj, nema šta čovjek, ako čovjek hoće da uradi nešto, i ako se koncentriše, naravno, moraš da imaš i sreće, ali moraš da budeš pripremljen za tu sreću. Najgore je kad kažeš, pa neću da radim to, pošto nema dosta para. Ja sam radio svašta para. Mene ne bilo sramota da perem suđe za dolar na sat, ali isto nije bilo sramota da zaradim hiljade i hiljade kao glumac. Shvatio sam da kao glumac mogu da zaradim daleko više para nego kao fudbaler, zato sam u svojoj 25. i 26. godini ostavio fudbal i posvetio se glumi. I drugim... Guranje lopte. Guranje lopte. Jeste, znači. Dobro. Ali u redu, u to vrijeme nije bilo para. Da, napravio si jednu dobru paralelu. U to vrijeme sirotinja je bila na terenu, a ovi bogati su bili na tribinama. Sad se malo okrenulo. Sad je obrnuto. Sad su bogati na terenu, a sirotinja je na stadion. Jasne. Kao publika. Ti ne odlaziš prvo u Ameriku, odlaziš u Nemačku prvo, je li tako? Ne, ja ostajem u Belgiji. Dobro. Potpisujem ugovor sa Anderlechtom. Rajko Mitić tu kumuje, čini mi se tako. Imao sam sreću. Imao sam sreću da je Zvezda došla u septembru da odigra prijateljsku utakmicu sa Anderlechtom. Vodili su 5-0 i Zvezda imala strašnu ekipu. I tu sam vidio Rajka i Stankovića i sve ove bivše igrače, naravno, Kosadjovića. I onda je Rajko rekao, šta radi? Pa bato, ja sam mislio da si ti u Crnoj Gori, pošto sam ja bio prve godine dana u Kotoru dole. Kod Bokelj, neki klub se zvao Bokelj. Kaže, pa tu sam. Pa kaže, ne sigiraj se, ja ću šapnuti nešto ovima iz Anderlechta. I šta je on njima rekao, šta ja znam, ali oni su došli poslije nedelje dana, našli me, probali me, dve nedelje sam trenirao s njima, odigrao par utakmica. Rajko ti je negdje i bio uzor. Mene je Rajko bio moj agent. I dok je Rajko bio živ, on mi uvijek je pričao, kaže, Den, Rajko je bio uzor. Rajko je bio uzor nama svima koji smo volili Zvezdu. Rajko je uzor planeti zemaljskog kako se treba ponašati kao sportista. Ne da je bio strašno talentovan čovjek, nego je bio dobar čovjek. Ima veći zvezdi na svijetu nego Rajka, ali nema zvezdi kao što je Rajko. On je za mene veća zvezda nego jedna zvezda. Posle tog... Izvinite, ali imao sam priliku da budem i sa Peleom, i sa Maradonom, i sa Mesijem. I sa svima njima, čast njima što su dali, što daju fudbalu i što su radili za fudbal. Ali Rajko je bio jedan od pionira. Negde se tvoj život okreće oko te tri stvari, oko fudbala, filma i ugostiteljstva kasnije, restorana. Tvog restorana u Hollywoodu, je li? Jeste. E sad, ti kažeš jednom prilikom, fudbal je, možda sam tu najviše uživao. Pa uživanje je negdje i gluma. I bilo koja umetnost, verovatno, ili je negdje anglosaksonsko poimanje glume prilično pragmatično da je to posao poput svih drugih. Ne, ja sam uživao dok sam igrao fudbal. Pošto ja bi fudbal platio da ga igram. A ove druge stvari sam radio da bi zaradio pare. Pod moranjem? Pa nije moranje. Neko izabere ovo, izabere ono. Jer teško je umetnost baš doživjeti pod moranjem. Kad dođe čovjek da napiše pesmu, teško to ide. Ali vidiš, ja sam najveći uspeh ostavio u nečemu što me majka zaklela da nikad ne radim, a to je ugostiteljstvo. Ja sam slučajno otvorio taj restoran koji sad je preko 56 godina star, postao svetski popularan,
mesto gde svi žele da dođu i da vide to mesto. To je jedan mali restoran koji primi samo 80 ljudi, ali ljudi čekaju mesecima da uđu. Mi svako već, mi smo otvorili samo uveče. Mi serviramo 250 večera svako veče, a odbijemo 500 na 600 večera ili 1000 večera. Mi dobijemo rezervacije iz celog sveta. Zovu iz Moskve, zovu iz Australije da prave rezervaciju za jedan mali restoran u Hollywoodu. Znači, to je neopisiv uspeh, ali nisam ja, ja sam to otvorio, ali ja sam zadužen mojim radnicima koji su radili to oko 30 njih. Oni su stvorili taj restoran. Oni su radili tu, naravno, ja sam im plaćao dobro, oni zarazivali dobro, ali su, oni su deo toga. Mi smo familija. Mi smo svi zaslužni. Ja zaslužno sam ga otvorio, a oni zaslužni što su bili zahvalni, što su imali dobar posao i ponašali su se kao da to je njihov restoran, ne moj. Što je velika stvar. Ja sam uvijek rekao, mi smo ortaci. E sad me samo zanima jedna stvar. I kao futbaler. Jasno. Zavisiš od tima. Jasno. Pa i u filmu zavisiš od tima. Od reditelja, od... Pa dobro, i televizije, isto timski rad. Malo pre smo pričali o tome i tako dalje. Pa mi ja i ti ne bi mogli da budemo ovde, da nije onaj sa kamerom tamo, da nije onaj sa tonom, da nije sa šminkom. Naravno. Sve timski sport. I mogu da kažem, zato sam ja Zvezdi zahvalan. Nisu svi ljudi timski igrači, jesi slažeš s tim? Nisu, ali teško je uspeti ako nemaš tim sa sobom. Nema, ti možeš. Ti možeš da vladaš, ti možeš da imaš biznis, ti možeš da eksploatišeš ljudi, da koristiš ljudi, ali ima razni načina. Ali najbolji je uspeh kad je cela ekipa skupa, kad svaki pomaže. Dena, zašto se onda u Americi stimuliše i forsira individualnost, a ne sabornost, a ne zajedničarenje poput našeg koncepta? Ja, to je drugi slučaj. Oni su... Deca u osnovnoj školi sede samo u klubu. Yes. To je razlika tamo. Međutim, ja sam nešto kopirao iz bivše Jugoslavije. Ja sam svojim radnicima, nema veze da su bili u ugostiteljstvu, u noćnom lokalu, u fudbalu, ja sam bio predsjednik 3 fudbalska kluba u svetu. Ja sam se uvek ponašao, a možda pitate ove ljude u Zvezdi ili u Brentforda u Londonu ili klubu u Los Angelesu. Ja sam se prema svim, ne samo sa fudbalerima, nego i sa svim radnicima, ona osoba koja kuva kafu, ona je isto važna kao što je ona što igra na terenu. Tako je. Da bi uspeo u nečemu, mora da radimo svi skupa. I zato je važno da svi Srbi ovde prvo pomisle šta je dobro za Srbiju, pa onda za sebe. Pošto ako pomisle šta je dobro za Srbiju, onda će i njima biti bolje. Naravno. I radit će bolje. Znate? A zašto si, evo, moram sad ovde da te prekinem, izvini, molim te. Karl Malden ti je stalno govorio, kad si ti odgovarao, ja sam Jugosloven, a onda, gledajući, rekao, zašto se Den stalno izjašnjavao kao Jugosloven kad je od te Jugoslavije pobegao u 17. godini, a Malden ti je tvoj prijatelj, dugogodišnji, govorio, ti si Srbin, jer tvoj otac slavi slavu, a ti si odgovarao, mi imamo slavu, ali tamo zabranjena proslava slave. Znaš, pa, slušajte, ja sam odrastao u Jugoslaviji, ja sam rođen u Jugoslaviji, 35. u Kraljevini Jugoslaviji, bio u okupiranoj Jugoslaviji, bio u komunističkoj Jugoslaviji, pa onda bio u polukomunističkoj Jugoslaviji. Kad su Rusi otišli, naravno, mi smo bili između negde, jel da? Neutralni, nezavisni, ne znam. Ali živio sam, imao sam sreću, možda da sam živeo u svim tim sistemima. Ja nemam mržnju ili neprijatnost ni protiv kralja, ni protiv Švaba, ni protiv komunista. Svaki ima pravo da ima svoje. Ja sam bio u svim tim sistemima. Nisam se učlanio ni u jednu grupu, ali sam živio u tim sistemima. I smatram, poštovao sam njihova pravila i naučio puno.
I to mi je puno pomoglo. Mogu da ti kažem ono što sam naučio u Jugoslaviji, da smo svi ravni. Teško je, ne možemo da budemo svi ravni. Ali sam imao to poštovanje prema radniku, prema prijatelju, da podržavam i da poštujem radnika kao, naravno, i očekujem da on poštuje mene. Pa dobro, to je posle Francuske revolucije, taj egalitarizam, jednakost. Naravno, nismo svi jednaki. Možemo da budemo ravnopravni pred Bogom, svi. Tako da, jer jednakost je negacija Božih darova. Ali, znaš što me zanima? Trenutak kada ti odlaziš, a sad i zbog omladine koja nas gleda, odlaziš... U 17. godinu. Tako je, odlaziš u Ameriku. I krećeš da radiš, radio si poslove malo pre nego što smo ušli u... Prvi poslov je bio sudopera. Sudopera. Dolar na sat. Dolar na sat. Često čujem, neće me niko pogrešno shvatiti, kao najamnina, plata ili lični dohodak, kako god hoćeš da krstimo. Kaže, koliko je 350, 300 eura i tako dalje. Neću, kaže, da radim za 300 eura, bolje da ležim kući nego da radim za 300 eura. Sad izlačim samo jednu paralelu. Ti si otišao u beli svet, 17 godina. Bez oca i majke. Kad si stigao u Ameriku, imao si, tako si mi rekao... 22. Kad sam došao u Ameriku, imao sam 20 godina. 20 godina. I krenuo si od nula. Jer si imao si 9 dolara u džepu. Tačno. Tako? I dohvatio si se prvog posla. Imao sam 10. Sad, da me neko ne shvati, zaista da nije patetika. I tako si krenuo. A veruj mi, znate, taj prvi posao, ja sam zarađivao pare već u fudbalu. Ja sam zarađivao ozbiljne pare i u Belgiji, i u Nemačkoj, i u Kanadi, jel da? Pre nego što sam došao u Montrealu, tako? U Montrealu. Ali, igrao sam fudbal, radio sam, bio sam plaćen za nešto što volim, jel da? Međutim, ovdje sam prvi put dobio posao, ne da ga volim, nego nemam para. E, si imao neku ušteđevinu kad si došao tamo? Pa ja sam imao pare u Montrealu, ali nisam imao u Hollywoodu, kad sam stigao u Hollywoodu, radi situacije što se dešavalo. I onda sam shvatio 8 dolara na dan, to je 50 dolara, stan je tamo bio 50 dolara, ovaj moj prijatelj imao stan koji je bio 50 dolara. Pa slušaj, ovdje vidim, ti možeš, nikad ja neću biti gladan u životu, i ako završim sa fudbalom, i ako... ne uspem u ovom ili u onom, uvek mogu da se vratim da perem suđe za dolar na sat. Naravno, sad dobiješ 15 dolara na sat. Onda je bio dolar na sat. Ali važno je da uvek ćeš moći da vodiš računa o samom sebi, da ne zavisiš od države, da ne zavisiš od familije. Najveće bogatstvo da ne zavisiš ni od koga. Ja sam uspeo u životu da ne zavisim ni od jedne države, ni od jedne politike, ni od jednog predsjednika. Ja mogu da glasam za koga hoću, mogu da kažem šta god hoću, a uspeo sam da stvori život za mene, za moju bivšu ženu, na moje dve ćerke, za moju sadašnju ženu, za moje bivše devojke i prijatelje, da im pomognem u životu, da i oni stanu na nogu. Neke su stali, neke su pali, ali Na jednu nogu ili na dve noge? Jest, ali jedna stvar što ljudi, i što mi smeta ovdje kod nas, kad diskutuju o Engleskoj, o Americi, o Kanadi, bili su tamo nedelju dana, dve nedelje dana i postali su neki eksperti. Oni diskutuju o tim zemljama što su pročitali u novinama ili što su vidjeli na televiziji. Jedna velika stvar što je u Americi i u Kanadi, što sam imao tamo i naučio, tamo navijaju za tebe da uspeš. Navijaju. Naravno, naši koji su bili tamo nisu navijali za mene da uspem. Ali nisu ni bili protiv. Ali Amerikanci navijaju i što si ti uspešniji, oni više navijaju za tebe. E to oni imaju. Ja ne znam da sjećaš kada je Kennedy rekao ono, vidiš šta možeš da uradiš za svoju zemlju pre nego što možeš da uradiš za sebe. To je najbolja rečenica u njegovom govoru. Ali slušaj, i Amerika, ko zna gde bi bila Amerika da nisu ubili Kennedy-a? Pošto Kennedy je bila, Amerika bila na jednom drugom putu. Ali desi se u istoriji. Deše se stvari. Ali složit ćeš se da i dan danas ne znamo koga je ubio.
znamo neku istinu koja... Ja mogu da garantujem da ga Rusi nisu ubili. Ne, ali je krajnje sumnjivo ili Harvey Oswald da ga je ubio. I on, naravno, slušajte, ubili su njega, pa smo ubili njegovu rođenu brata. Naravno. Ja, u redu, a to je, slušajte, pa pokušali su da ubiju Reagana. Tako je, a reci mi... Niko neće da ubije Trumpa. Znaš, šta su me pitali moji prijatelji kad su saznali da si ti gost kod nas u emisiji? Kaže, molim te, ajde samo dotaknemo jednu temu. Da li je moguće da se čovek, bez obzira na društveno uređenje i na gde u svetu, od svog poštenog rada obogati? Moguće. Ja kažem da ima više Srba milionera u Americi koji su obogatili svojim radom. Ja nisam bio član jedne partije, ja sam se obogatio svojim radom. Naravno da su mi pomogli moji radnici da se obogati. Jel da, ne možeš sam. Uvek moraš, naravno da sam ja bogati nego oni koji su radili kod mene, ali ima ljudi koji su radili kod mene koji su danas milioneri. Mislim u Americi. Koji su radili kod mene, postali su milioneri. Pošto su ono što su zaradili, uložili, kupili ovo, kupili ono, a ima oni koji su radili kod mene koji nemaju ništa danas, pošto su celo vreme potrošili da se kockaju, da piju, da jure okolo i da troše. I naravno sad zavise od svoje penzije. Ali imam ja ljudi koji su radili kod mene, ko je bio moj šef restorana, godinama on je otvorio svoj restoran. Kad sam ja prodao restoran, on je teo da kupi, ali ja sam prodao nekom drugom, naravno. On je otvorio svoj restoran, on je danas popularan. Imam ljudi koji su radili kod mene, koji su postali poznati i u filmu, i u politici, i u raznim stranama. Ako ne oni, onda njihova deca. Očekivao sam da ćeš mi reći ono što si mi malo pre ulaska u studio rekao, da može da se napravi, da kažemo, materijalno neko bogatstvo, ali je to mukotrpan rad. To je težak rad i to se stvara godinama. Ne može preko noći. Godinama. Slušajte, moje čerke su nasledile nešto što sam ja stvarao. Moj pokojni otac je nasledio svog oca. U redu, oni su to oduzeli. To ću kažeš da generacijama... Ali treba generacijama. Slušajte, ljudi koji su došli iz Evrope, Kalova familija, i druge italijanske familije i emigranti koji su došli, oni su svi došli bez para u Ameriku. Neki su stvorili, neki nisu uspeli. A mi Nikola Tesla bi trebao da bude najbogatiji čovjek na planeti zemaljskoj, što je on proizveo. Ali on je više vodio računa da ostavi planeti svjetskoj nešto, nego da ostavi. Da je ostavio srpskom narodu nekoliko od njegovih patenata, pa mi bi mogli da živimo samo od njegovih patenata. Međutim, on je to davo za džab. On je cepao ugovore samo sa Westinghouseom o Dinamu. Samo da imamo taj ugovor danas, Srbija, pa ne bi nam trebala nikakav nafta. Jer je ovaj sad prenos slike koje naši gledalci gledaju uživo, sve je Tesla. Ne bi nigde mogo da ideš, ni na mesec, ni ne. Naravno, i Putin je tu pomogao i te stvari. Ali, on je to, slušaj, ali mora da ode u Ameriku. Da je on ostao u Evropi, ne bi uspio kao što je uspio tamo. On jeste umro bez dolara u džepu. Ali ne može onda krivi nikoga, on je dobio milijon. Znate, on je dobio milijon dolara od kompanije da stvori nešto tamo. Znaš šta znači milijon u to vreme? Kao 100 miliona danas. A što je on ušao i imao neke nesreće u tim svojim, u tom finansijskom životu, ne možeš da kriviš nikog drugog. Jasno. Naravno, mogli bi sada pričamo i o Marconiju i o krađi njegovih patenata i tako dalje. Naravno. I do razgovora sa Pupinom pred kraj. Edison je godinama, Edison je bio kao Amerika, Edi, struja. Međutim, sad u Americi svi kažu Tesla. Tako je. Uzelo je Tesla godinama da shvate. Ali sad je Tesla. Izvinite, koja su kola najpopularna na svetu? Tesla kola, jel da? E sad, hoću da ti pitam još jednu stvar. Pre nego što pogledamo tvoj TV portret. Upoznao si Marilyn Monroe.
pored svih ostalih. I to mi je ovako interesantno, i sedeo si sa njima i ona je bila drugarica tvoje tadašnje devojke. Je, Carmen Phillips. Jeste, Carmen Phillips. I video sam u jednom tvojom intervjuu da si prilično lepo pričao o njoj kao jednoj duševnoj osobi koja, sad nastavljam priču na ono, i čovjek da se obogati u Americi ili bilo gde, treba znati i nositi to bogatstvo. E, to je teško. Jer novac pritisne čoveka, što bi Churchill rekao, tri generacije za frak. Jeste. A izvini da te prekinem, znaš šta je još gore? Još gore kad se postaneš bogat, hoćeš da budeš još bogatiji, još bogatiji, još bogatiji. Da nema granice. Da nema granice. E, to je tragedija. Ja imam ljude koji su milijarderi. Pa ne bi ja menio moj život s njima, oni imaju privatne avione, imaju jahte. Bio sam ja u njihovim privatnim avionima, bio sam u njih, nudili su oni mene, ajde ćeš da imaš 10% ovog aviona privatnog da letiš. Ja kažem, ne, izvini, ja hoću da letim sa 100 putnika, 200 putnika, ne želim da poginem sam u avion. Treba znati kad stati, kad je dosta. Ja sam mogao da budem, evo, ja sam milioner, naravno, ali sam mogao da budem milijarder, ali sam, hvala Bogu, što nisam želeo... Koji je to trenutak kada treba povući ručno? Pa kad sam vidio da su moje ćerke, da sam osigurao njihovo školovanje, koje je bilo strašno skupo, pošto, služaj, ja sam plaćao za jednu ćerku 35.000, drugu 35.000 dolara godišnje školovanje samo za univerzitete, a pored toga sam morao da plaćam za njihovo stanovanje, za te sve stvari. To su veliki troškovi. Ja sam pozajmljivo... Ja sam postao bogat i rekao mi je dosta kad su se one iškolovale, kad sam osigurao bivšu ženu, kad sam osigurao moje devojke, među vremenu da su svi u redu. Jednu, drugu, treću ženu. I ostalo mi je dosta da ja mogu da živim, da ne pitam nikoga ni za šta i da ne dugujem nikom ništa. Je li, Den, sa svim suprugama si ostao u dobrim odnosima, je li tako? Ja sam sad, evo, ja sedim ovdje s tobom, ja sam sad trebao da budem sa majkom moje dece, Gabriele i Katarine, koja je žena zove Andreja, koja živi u Italiji momentalno, sa mojom sadašnjom ženom. Mi smo trebali da budemo sad u Keniji, to znači sa mojom ženom, sa bivšom ženom, sa mojim ćerkama i sa nekim prijateljima u Keniji od 20. do 7. januara. Međutim, nismo mogli da letimo radi problema, morali smo to da otkažemo. Ali mogu da ti kažem, evo juče, pre par dana, bio je katolički Božić. Mene zove Zubi Mehta, mi smo prijatelji 55-60 godina. Kaže, Den, evo ja sam momentalno stigao sam, kaže, u Ameriku, zovem da ti čestitam Božić. Kaže, nije ni tvoj Božić, ni moj Božić, ali da ti ga čestitam. Pošto on je iz Indije, on ne slave Božić. I čest gost naše filharmonije. Jeste, ja čovjek koji voli, on voli Srbiju. On voli Srbiju i zahvalan je Jugoslavi. U stvari, ali Srbiji. Pošto svoj prvi koncert kao dirigent bio mu je filharmonija u Beogradu. Da. I on je dao 100.000 filharmoniji i pomogao i pomaže. On nije ni Srbin, ni Jugosloven, ni ništa, jel da? Da, to su i mnogi pričali, Tasovac kad je sedeo ovde, da nastupa bez honorara, da uvek je tu kad treba pripomoći. Jest. Den, ajmo napravimo pauzu da pogledamo tvoje teme. Samo da kažem nešto o Zubi Mehti. Na kraju je bila jedna prilika, ja imam toliko stvari, ali ovo je veoma važno. Na kraju smo se dogovorili da ide naša filharmonija u Dubrovnik, da Zagrebačka filharmonija dođe u Beograd, da Slovenci, to je učestvovao Tasovac u tome i naravno Zubin. I mi odemo u Dubrovnik filharmonija i ručak sa predsjednikom, premijeri, ovi Hrvati koji su glavni tamo, ja ne znam koje titule imaju, ručak sa... I mene Zubi kaže, Den, imam jedan problem, šta? Oni traže da pre koncerta sviramo hrvatsku nacionalnu himnu, pa onda koncert. Kaže, a ovo su sve Srbi koji su... Da, ja ne znam kako da izađem iz toga. Kaže, ja to neću da radim.
A već smo tamo, koncert je uveč. Ja kažem, slušaj, nema... Ko kaže to, Mehta? Mehta mene pričao kao što je. A ja kažem, Zubin, nema problema. Harmonija je beogradska. Svirat ćemo srpsku i hrvatsku himnu. Samo to te njima kaže. I on njima kaže za vreme ručka, kao što je sedimo. Kaže, slušaj ono što se tiče one himne. Kaže, pa svirat ćemo jedno i drugo. Oni kaže, zaboravi himnu. Predsjednik Hrvatske i šta je znam. Šta kaže, onda himna i ne mora. Zaboravi himnu. Ajmo da pogledamo tebe portret Dentane. Dobrivoje Tarasijević, rođen je u Šumadiji, kako kaže, na livadi. Kuma koji ga je krstio video je tada, zapravo na krštenju i nikada više. Njegov život nije nepoznanica i svi znaju da je svetski putnik. Do sada je obišao 120 zemalja. Dobrivoje Tarasijević je čovek velikog srca i njegove najveće ljubavi su familija, fudbal, film, ugostiteljstvo i kultura. Fudbal ga vezuje za bivšu Jugoslaviju i Srbiju, Belgiju, Kanadu, Ameriku i Englesku. 3 godine bio je predsjednik fudbalskog kluba Los Angeles Toros. 10 godina na čelu fudbalskog kluba Brentford u Londonu. Pritom je prvi nebritanac na ovom mestu, a 2008. i 2009. godine bio je predsjednik fudbalskog kluba Crvena zvezda. Veći deo života proveo je van granica naše zemlje, ali ističe da najviše voli Srbiju, a nakon nje Ameriku. Stekao je mnogo prijatelja, među kojima je bilo predsjednika, premijera, kraljeva i drugih poznatih ličnosti, ali kaže da se ne bi menjao ni sa kim kada je način života u pitanju. Trenutno uživa u uspesima svojih ćerki i bivše žene. Poslednje godine je u srećnim bračnim vodama sa sadašnjom ženom. Već 3 godine piše biografiju koja bi, kako kaže, trebalo da ugleda svetlo dana krajem sledeće godine. Zbog trenutne situacije sa koronavirusom, ove godine je najviše vremena proveo u našoj zemlji, ali inače živi na relaciji Srbija, Amerika, Engleska. Najlepša zemlja koju je video i za koju ga vežu uspomene je Jugoslavija. Dobar dan, poštovani gledalci. Ako ste se ovog trenutka uključili u program Radio Televizije Pančevo, Lice nacije u 12, druga sezona, Dentana, moj i vaš gost. Ulazimo u drugi deo emisije. Den, gledajući tvoje intervjue, a i ti si mi to rekao, vidim da je zapravo stožer tvog odrastanja i nekako osoba koja je najviše uticala, verovatno i na tebe i na brata, bila tvoja majka. Apsolutno, moja majka. Interesantno, ja sam poslao prvu četvrtinu knjige prevedenu na engleski. Poslao sam u Englesku i u Ameriku da pročitaju ljudi koji su specijalisti za to. I jedna i druga osoba mi je rekla, kada slušaj, ti si vezan za žene. Majku i za žene. Ovo što su pročitali dosta, svesni su da ja dugujem moje majci, mojim ženama, mojim čerkama. Malo pre vidjeli smo u portretu zapravo kolega koji je odlično sastavio portret koji negde ilustruje, ne znam da se slažeš sa tim, da je dobro napravljen tvoj TV portret koji smo sastavili. Jeste, odlično. Da, ali to je tih 5 F koji definišu... Na engleskom, 5 F. Je li tako? Koji definišu tvoj život. Jeste. Familija, fan, futbal, film... Food. I food. Samo da završimo ono kad smo pričali o Marilyn Monroe. Zašto misliš da je ona negde u toj kategoriji da ona je bila žena izuzetne popularnosti, verovatno i... Bila najveća zvezda. Ja kad sam stigao tamo, ona je bila najveća zvezda u Hollywoodu. Tako je. Ali to kao i novac treba znati nositi. Zašto misliš da je ona bila nesrećna? To sam vidio da si izjavio. Pa ona je imala... Ona je bila... Ja sam se družio s njom. I kad sediš s njom, ona nije... To je kao da sedi sa jednom osobom koja nije ta velika zvezda. Ona je... A to ćemo često vidjeti kod mnogih velikih zvezda. Ja, da su, ne, da su jednostavni, bila, da su... Ona je bila totalno. Kad ti je razgovarao, kad je ti pogledao nju i njeno telo, njeno oči, mogu bi da kažeš, pa ona je kao stotine onih kelnerica koje su po restoranima u Hollywoodu.
Nije imala nešto specijalno. Da ne govorimo o našim ženama. Ne. Naša lepotica nema nigde na svetu. Ne. Ali ovaj, tako da ona, nije, ali je nju je voljela strašno, kamera. Imala je malo problem sa jezikom, ali to je bilo seksi, znaš. Sklopile su se sve stvari, ali ona nije imala život kao dete. Ona je odrasla bez roditelja, jel da? I te stvari, i tu je ona imala, ona je tražila oca. Pa sveća se udala se za onog pisca poznatog. Millera. Ja mislim da je to bilo najveća greška njena. Zaljubila se u sportistu koji je igrao bejzbol. O bejzbolu niko ne zna u svetu, izuzev u Amerike. A on je postao poznat u celom svetu zahvaljujući što se oženio sa Marilyn Monroe, jel da? Tako je. Imala je nesreću da on je bio zaljubljen u nju totalno. Ja mislim da ona nije bila zaljubljena. Ona je imala problem da se zaljubi. Ali ona je bila jedna divna osoba. Tragedija je, naravno. Zaljubila se u predstavnika, pa ko se ne bi... Slušaj, u Engleskoj nema devojke koja ne bi želela da se uda za kralja ili princa, a u Americi sve žene bi želela da se udaju za predsjednika. Pa, naravno da predsjednik je važan. Ali, ne znam ovdje u Srbiji kako ja vam... Da, ali znaš šta, izvlačim sad jednu paralelu. Ona je jedna otišla vrlo mlada, ali cijela jedna plejada, evo, od James Deana do, ne znam, da ne govorim o hippie pokretu, o Janis Joplin i tako dalje, koji su odlazili mladi na vrhuncu svoje, pa eto, i Amy Winehouse, koja je, nažalost, imala posljednji nastup kod nas ovdje i tako dalje. Definitivno da su to neke godine koje, da li zbog enormnih cifara, novca, popularnosti... Ne, ja mislim, možda ima i ti slučajeva, ali ja mislim, evo ja sam, što sedim s tobom, sedio sam sa James Deanom, ja, on, Bogi i Peci Diamore, koji je bio vlasnik jednog restorana koji se zvao Villa Capri. Bilo je popodne oko 3 sata. Restoran je bio otvoren noću. Mi smo samo došli tamo ranije, pošto je Bogi radio u tom restoranu. Došao je James Dean, koji je bio mušterija u tom restoranu stano, treba da se sastane sa jednim prijateljem svojim koji se zvao Lou. I još on kaže, ja stigo Lou ovdje. Niko nije bio, što je bio zatvoren. I seo je s nama James Dean i popili smo kafu, čekao je to Lou. Lou se nije pojavio. To se dešava u petak. I James Dean je kupio novi auto, ima novi ovaj auto, Porsche. I ide u San Francisco da se takmiči. I Peci, i on kaže Peci i meni, ajde da vas provozam u auto. Mi izađemo iz restorana u parkingu, gledamo auto parkirano tu i kaže, ajde da vas provozam. A Peci kaže, pa to nije auto, to je kada. To je kada za kupanje. Jimmy, pa ti ćeš da pogineš u tom. To nema ni krova, znaš, bio je otvoren. Cabrio. Je Cabrio, ja. A ovaj kaže, ajde da te provozam za Peci da vidiš. Peci kaže, ja neću. Bogi kaže, a ja ću. I Bogi uđe u kola, on ga provoza okolo, vrati se i mi se tu pozdravimo. I on kaže, kažite Luki kad dođe da sam otišao kod mehaničara da dođe tamo. I to je bilo doviđenje. Restoran je bio otvoren, ja sam otišao da treniram fudbal. Vratio sam se kući uveče, pošto sam delio stan sa Bogijem. I Bogi dođe na vrate i kaže, poginuo James Dean. Kako poginuo James Dean? Pa rekao, trke su sutra. Kako poginuo? Poginuo na putu za... Nije, on je volio to, a Lou Brocker, taj Lou koji je trebao da dođe, nije došao, pošto je obećao svoju čerci da će da je vodi na fudbal, college, onaj američki fudbal, i odveo čerku na fudbal. Ovaj mehaničar je otišao sa James Deanom, ostao je živ. To znači, nije njegova bela greška, on je silazio, nekoga nije video i... A imaš situaciju, Natalie Wood.
I ona je otišla sa jednog čamca. Marilyn Monroe, naravno, kaza... Znamo često da kažemo da je to prst sudbine, je li? Pa... Često ljudi kada žele nekog da, nečiji uspeh, ad hominem, da negiraju ili da relativizuju, pa kažu, imao je sreće. A to je onako jedno površno, kaže, imao je sreće. Pa nije to sreće. Jer čovek, kaže, bio je u pravo vreme na pravom mestu. Pa džabe ako nije bio pametan da prepozna i pravo vreme i pravo mesto. Apsolutno. Tako da, čak si i ti, valjda želeći da umanjiš svoj uspeh životni, a opet se vraćamo na početak, kako si krenuo odavde, bežeći iz onog sistema sa 17 godina i sam ne znajući gde ćeš da završiš u magli, životnoj magli. Pa često znaš da kažeš, pa pratila me sreća. Tebe čoveka definiše, rekao bi da si ti nešto između avanturiste i hazardera, se slažeš? Pa ne, ti stvaraš svoju sreću, isto. Slušaj, da nisam imao majku Lenku, ja ne bi imao istu sreću. Majka mi je dala taj ponos, ja kad sam rešavao da uradim nešto u životu, pomislio, majka mi je rekao, nemoj da osramotiš ime svoje familije, nemoj da osramotiš svoju zemlju. Ja sam uvek to imao sa sobom, kad god sam radio nešto, da ne osramotim familiju i da ne osramotim Jugoslaviju. Odakle sam poreklom. I mogu da kažem da mi to mi je pomoglo da imam sreću u životu. Da to nisam imao, ne bi imao sreću. To znači, moraš da imaš nešto da bi imao sreću. Da. Sreća prati uspešne ljude. Naravno, ali koliko je tu zapravo, najmanje je tu talenta. Talenta postoji kod svakog, ali je rad presudan. Naravno. Pa slušajte, znate, moj najveći uspeh u gostiteljstvu, tu sam zaradio najveće pare u gostiteljstvu. Ja sam kupio restoran za 30.000, prodao ga za milione, zaradio milione. I još uvijek to mjesto zarađuje milijuna, jel da? Ali, da nisam bio glumac, naučio sam u glumi kako da se ponašam, da razgovaram sa čovjekom. Ja bih savjetovao svakom da u školi, ja da sam neki, ja bih u školama dao svima da moraju da ima čas glume. Pošto tu sam naučio da komuniciram, da se ne plašim da kažem nešto, da budeš sugestivan. Jeste. Ja mislim, nema veze da si ti advokat, doktor, političar. Uvek ćeš biti uspešniji ako imaš baš malo one škole glumačke. Zapravo radi se o javnom nastupu, jel? Jeste, o tome se radi. Dobro, zašto je, pomenuli smo sad, nemamo mnogo vremena, ali i Frank Sinatra ti je rekao kad si... Ja sam samo 85 godina, ja imam puno vremena. Kako ti nemaš vremena? Koliko godina ti imaš? Ja 55. Pa šta, kako nemaš vremena? Nemamo vremena u emisiji, a posle ćemo nastaviti sa ovim interesantnim, možda ćemo da otvorimo i neke teme koje nećemo sad pred gledalcima. A reci mi, kad pomenu vreme, hvala Bogu, mlad si duhom u najboljim si godinama. Najboljim godinama. Neko očekuje, neko je napravio one kvadratiće na onim kartončićima što ih svaki dan okrećemo, koji se nazivaju kalendarom i očekuje valjda da se neko ponaša shodno tom kalendaru. A ti demantuješ to pravilo. Čovek uopšte ne mora da vodi računa niti koja je godina, a ko je mlad duhom. Koliko ima sporta u svemu tome? Ja mislim sport, jasno. Sport je veoma važan. Evo, ja vežbam. Ja vežbam dva puta, ja imam 85 godina, ja vežbam dva puta. Koliko ti je pomogao, još samo da potvrdim ovo pitanje, izviniš što sam prekinuo Den. Koliko ti je pomoglo odrastanje u sport i sport kao modeliranje sportskog mozga? Pored majke, sport najviše. Najzahvalan sam majci i zahvalan sam sportu, pošto sam tu naučio kako da pobedim, kako da izgubim, kako da se ponašam. Ja ne znam kako oni uče decu danas u Zvezdi i drugim klubovima, ali ja kad sam bio tamo, mi smo morali da budemo dobri učenici,
morali da se ponašamo, morali da kažemo hvala, morali smo da poštovamo starijih čoveka. Ja, i danas, kad ja u svojoj 85. godini, kad sam na podzemnoj železnici u Londonu ili uđem u neki autobus, a nije me sramota, a mogu da imam i ne moram da idem autobusom, kad vidim nekog starijeg, kad vidim damu, ja se digne ponudim. Mada oni odbiju da uzmu, pošto vidim da sam stariji, ali ja ne mogu da ne ponudim mesto da sednu ili da kažem hvala ili molim i te stvari. Mm-hmm. Ja mislim da je veoma važno ponašanje. A sportsko ponašanje, ja predlažem svakom, izvinim, spomenuo sam glumu, ja predlažem da svako dete bavi se sportom, kad je mlado, jel da? Naravno. Ne može da produži tu karijeru, jel da? Ali je bitno da sport se formira sport sportska glava. Sport je veoma važan. Često pričam u mojim emisijama da upravo sportski mozak mnogo doprinosi nekim životnim uspesima ili, ne, ili da se prevaziđu neuspesi. Tako. A evo ovaj Sergej Polonin, koji je momentalno najveći baletana na svetu, koji je i Srbin, ima srpski pas u nas. On kad je bio klinac, majka ga je voljela da bude gimnastičar za olimpijadu. Uh-huh. On je mrzio to, ali je radio 3-4 godine. I onda je ostavio to, kaže, ja neću to radim. I otišao u bale. Zahvaljujući te 3-4 godine kada je bio klinac, kao da se bavio gimnastikom, uh-huh, to mu je strašno pomoglo kasnije u baleju. Nikad ne znaš kada će nešto da te pomogne u život. Naravno, svaka veština, svako znanje, absolutno, sve je to dobrodošlo. Ja kad sam vidio ove Amerikance da igraju golf, i kad je stao, udare onu lopticu s onim i šetaju se, pa to je dosadno. Dok nisam probao, kad sam probao, onda sam vidio da je to najbolji sport za čovjeka. Ali u godinama nekad, ali u redu ima kad si mlad, možda radiš to kao profesionalac. Ali ja sam uživao u tom sportu kad sam bio bogat. Naravno, idemo na reklame i ulazimo sam finiš emisije. Okay. Da li znaš šta povezuje ovu sobu i satelit visoko gore na nebu? Šta povezuje baka Katu sa lepim katama? Snove i sanjare. Robote, pirate, ninđe i njihove mame. Šta povezuje sve i tebe sa svetom? MTS optička mreža. Jer dobre veze najviše vrede. MTS. Tvoj svet. Sloga DOO, preduzeće za proizvodnju i promet plastične ambalaže od polijetilena sa dodatkom UV stabilizatora i garancijom izdržljivosti od minus 40 do plus 40 stepeni. Proizvodi posjeduju atest o zdravstvenoj ispravnosti. Boja po zahtevu nevezana za količinu koja se poruči. Logo kupca za količine iznad 5000 komada. Prevoz do kupca je besplatan. Sloga DOO Kruševac, Železnička 18. Telefon za informacije 037 34 41 090. Samouslužna autoperionica Brujić, pranje aktivnom penom, mirisi za interijer, sjaj za gume, Žarka Zrenjanina 71. Od svakog pranja 5 dinara donira se deci bez roditeljskog staranja. Samouslužna autoperionica Brujić. Pizza Panika. Pertini interaktivna igra. Vode si vreme i igra počinje. Stavi što više sastojaka za zadato vreme. Upotrebi svoju taktiku i veštinu. Najbolji pizza majstor će pobediti. Mamma mia! Pravljanje pice nikada neće biti zabavnije. Pizza Panika! Bertini Toys! Uživajte u sitnicama koje donose radost. Slavite svaki dan kao praznik. Poklonite ljubav jedni drugima. A mi vam u Simpo salonima poklanjamo sjajne gotovinske popuste na sav nameštaj do kraja decembra. Iz naše kuće, za vaš najudobniji dom. S ljubavlju, Simpo. Poštovani gledalci, ulazimo u sam finiš emisije. Naravno, sa Dentanom je uvek zanimljivo i sad dok se treba reklame malo evociramo neke uspomene. Den, zašto je naše rasejanje
nekako uvek nesložno, nekako ne možemo da se okupimo oko jednog cilja. Deliš to mišljenje, možda ja grešim, ali ceo život si proveo... To je bilo, međutim, to je nestalo. To polako nestaje. Milo mi da si me to pitao pitanje. Mi danas u toj emigraciji imamo ljude koji su deca ili unučad, oni koji su imali probleme, partizani, četnici, ustaše, ljotićevci, nedićevci. To znači sad imamo, oni su ostali, oni su još uvijek Srbi. Naravno, sad su Srbi i Hrvati, pa su bili Jugosloveni. Ja bi dao... Mislim da Hrvati nikad nisu bili Jugosloveni. Ne, oni nisu. To je u redu, to je njihova stvar. S njima, o njima neću da... Naravno. Ja. Ali ovaj... Ne bavimo se s njim. Ja mislim da bi naša vlada trebala da ponudi pasoš svakom detetu našem koje je, ne znam, 16, 18 godina. Ja mislim ima ono 18 godina, moraš da odreći. Po isto moje čerke, kad su imali 18 godina, bilo je ponuđeno da su rođeni u Americi, Amerikanke, da li hoće jugoslovenski pasoš. Oni su mene rekli, to do tata nećemo. Ono. Međutim, kad se raspala Jugoslavija, oni jednom meni kažu, hoću srpski pasoš. I obima i srpski pasoš. Nisi ih nagovarao ništa? Nisam uopšte, oni su same tražili. Moja žena, svoja žena, majka moje dece, je jevrskog porekla. Mi smo rešili, sad će, kako će deca dodrastu. Po jevrskom oni kažu da je majka, ako ti je majka, uvijek znaš ko ti je majka, ne znaš ko je otac. Tako da oni, mi su se dogovorili ja i moja žena, u to vrijeme, neka one odluče šta one hoće. Kad porastu, pa ako će. I jedna, ova moja starija čerka se krstila u Parizu, bez mene, Peter Brook, jedan poznati, najpoznatiji svjetski režiser, je kumovo, pa onda se krstila u ovoj crkvi ovdje u Čibutkovici. A ova mlađa čeka, tata, kad ćeš da osiguraš da se ja krstim, jel da? Čeka naša, mislim da čeka, nema naša ta emigracija nikakvu političku snagu tamo. Ali treba je zadržati. Daj mu pasoš. Ja bih dao svakom pasoš da sam u našoj vladi. Ja procenjuje se da nas ima oko 3-4 miliona šira sveta. Ali ako ima pasoš, on ima američki pasoš, engleski, turski, šta, nema šta ima. Ali ima i taj srpski pasoš, on će, koji važi 10 godina, sam će taj pasoš da ga dovede ovdje. Ostaće mu, moramo da imamo kontakt. Nama emigracija nije politička emigracija. Hrvatska emigracija je veoma politička. Srpska emigracija nikad nije politička bila. Jaka. Jel da? A mi kralj je bio dete. Tako da, ja mislim, treba vezati. Šta bi rekao, odlično, dao si mi šlagvort za sam kraj. I danas mladi idu i bave se razno raznim poslovima po svetu. Jes. I često mi, pa znamo kad su primili Rumune i Bugare u Evropsku uniju, odjednom preplaviš Evropsku uniju i tako dalje. Znači, današnji svet jeste u ekonomskim migracijama. Jeste. Sad je pandemija, odjednom zatvoreno sve, nešto novo se desilo u istoriji čovečanstva i tako dalje. Ne prvi put pandemija, imali smo razno razne... Pa ovo je najozbiljnije. Ali ova je zaključala planetu. Jeste. Španska groznica je odnela između 30 i 80 miliona zbog iscrpljenosti i tako dalje. Ali šta bi rekao ili savjetovo, ti si otišao kao mlad iz nekog drugog sistema, iz nekih drugih razloga. Šta bi savjetovo današnji mlad? Ja bi jednom prilikom si rekao da odu i nikad nije kasno da se vrate. Slušaj, Aleksandar Šantić je rekao, ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati kao što ovo grije. U pravu je. Nigde nije lepo kao ovdje gdje si rođen. Uvijek te vuče nazad. Ja bih kao, idi, neka idu. Danas ti možeš, danas je daleko lakše da se ode u svet i da se vrati. Ja kad sam pošao, ja sam pošao da možda nikad neću moći da se vratim ovdje. Živ. Jel da?
Tako je. Međutim, vratio sam se, živi, uživo sam. Ja sam isto imao priliku, ja sam pobegao 52. ali sam se vratio 70. kad je Tito oprostio svima koji nisu bili pobijali od nikog ovdje koji su emigrirali. Bio sam iznenađen kako se ovdje lepo živjelo. A kad sam upoznao Tita 71. godine kad je došao u Los Angeles, imao sam čast da ga upoznam. I kad sam mu rekao, kad mi on pitao dakle si ovo ono i na kraju on me drži za ruku, ja kažem pa ja sam otišao 52. A on kaže pobego. Ja gledam u lice, evo tako, bliže sam bio nego sa, što sam s tobom. Pa rekao pobego. A on me zagrlio i kaže pa i ja bi da sam bio na tvom mjestu. Daješ mi odličan šlagvort za posljednje pitanje. Teo sam više vremena da posvetim tome, ali mislim da će biti sasvim dovoljno. Dara iz Jasenovca, ja. Naš kandidat ja. Za Oscara, ti si član Filmske akademije Američke. Želim da prokomentarišeš, pošto smo u nekoliko emisija već pričali o tome, ako Bog da, ugostit ćemo ovdje i Gagu ili Nataša Drakulić i još neki protagonisti. Mene je milo da je film snimljen i treba da bude snimljen odavno. Ja mislim da je taj snimljen film, da se to nije krilo toliko dugo da Jugoslavija se ne bi raspala. Mnogo se krilo kod nas i da taj film osnimljen pre 50-60 godine ne bi bilo možda ni Srebrenice, ni problema koje smo imali u ovoj zemlji. Nego mnogo se krilo. I kad kriješ na kraju neko... Zašto te pominješ Tita? Zašto Tito nikad nije obišao Jasenovac? E, pa to... Zato kažem... Zašto je Jasenovac radio do posljednjeg dana drugog rata? Oni su krili puno. Puno su krili. Zašto su krili? A mi plaćamo kaznu za ono što su oni krili. Kakva je tvoja procena? Kako će proći naš film na dodeli Oscara? Film je težak film. Gluma je dobra, fotografija je u redu, sve je u redu. Teško će da prođe da uzme neku nagradu. Ali će ga vidjeti hiljade i hiljade ljudi i vidjet će nešto što ljudi, svet nije znao o tom Jasenovcu. Jer je to rame uz rame, uz Auschwitz. Pa nije, to je u stvari na neki način i veća tragedija nego ono što su Nemci radili. Nemci su radili, ti si znao šta, Nemci su istrebljivali Jevreje, jel da? Ali ovdje što se radilo, to je deci. To se radilo sistemski, sistematski. Jeste. I nemački oficiri su bili zgroženi i informisali svoju komandu o strašnom stratištu. Nemci su bili šokirani, u šoku šta se ovdje radilo. Ali zašto se to radilo? Ja sam u šoku danas kad gledam to. Ne mogu da verujem da se tako nešto radilo. Tako je. Znate, to je istorija, to je prošlost. Ja mislim da mora da uradimo sve da što je loše da zaboravimo. Ne možeš da zaboraviš. Ne može. Ali da idemo napred prema... Ono što je Patrijarh Pavle rekao da oprostimo, da ne zaboravimo. Prema pomirenju, da idemo prema da prošlost nekako stavimo na stranu, a da zidamo budućnost, da se to više nikad ne desi ni jednom narodu na svijetu. Ja znam, ali ti zločini moraju da budu pokajani. Jeste. Pa neće da priznaju ljudi. Znate, tragedija. Pa životinje su bolje nego mi ljudi. Ja mislim, životinje imaju veće poštovanje. Mislim, životinje, lavovi, beverice i ovi vukovi imaju veće poštovanje. Ja sam bio u Africi na mnogim mjestima i vidiš kako životinje se ponašaju. Ponašaju se bolje nego... Kako imaju neki svoj poredak. Apsolutno. Hvala ti puno što si odvojio vreme u nedelju da podeliš ovo sa mnom i sa našim gledacima. Ja bih samo rekao da kažem, živjela naša Srbija. Hvala ti. Čini mi se da si rekao to u jednom intervju da lepše zemlje i nisi video i da je kanjolini. I da svima komšijima bude dobro ovdje. Nekad bi bilo svima dobro. Tako je. I mi smo negdje prepoznatljivi po tome da znali smo uvijek da gradimo te dobrosusedske odnose. Mi možemo da trpimo više nego jedan narod. I trpili smo više nego jedan narod. Nažalost, mnogo smo trpili. Jeste. A da se
a da smo došli u jednu apsurdnu situaciju da neki pokušavaju nas da smeste u neki, u neki koš sa nekim ološima i sa nekim koji su počinili strašne zločine, a mi smo narod nad kojim su počinili najstrašniji zločini u 20. veku. Znaš, mi moramo da naučimo jednu stvar isto, da mora da se borimo, da narod čuje istinu. Mi imamo ono, mi znamo šta je istina, neka priča ili šta god hoće o nama, ali mi znamo šta je istina. Ne, ti moraš isto da se boriš. Pa to je sveti vladika Nikolaj Velimirović i rekao da treba ne sveti se, prosveti se, obelodani. Apsolutno, nemoj da čekaš da, da te drugi brane. Moraš da se braniš. Den, hvala ti, gospodine. Hvala. Sretna nova godina. Hvala također i Božić i svi praznici naši. Okay. Poštovani gledalci, bio je to Dentana. Dobro je Tanasijević, moj je vaš gost u drugoj sezoni našeg ciklusa Lice naciju 12. Uz želju da provedete ovaj nedeljni dan sa svojim najbližima i u prijatnom raspoloženju i da nas gledate na više od 80 lokalnih medija širom Srbije, želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme do gledanja za 7 dana.